Tako da onda bi mi super rekao ima da bi joj namislio neko ubistvo od njegovog druga. Neću ti namislio ubistvo, pa ne bih. Pa se ti potio to. Šta ti je, što si? Sve ti je gledano popio lijek. Sad si te. Milijan stvari. Sve u redu popio lijek. Ti znaš sam da mi je u redu nešto. Šta nije? Život. Ivane! Što, ne zadrži rad, ovdje smrzu. Hladno je. Prijatno, nek spavam se otvorim. Danas sam bio rejni mud. Da. Ono su 300 puta ulazili iz razreda. What would Polly do? Sopranicu. Ne. Polije materijas, jedan oni mladi kad god nešto istripuju kao, treba nešto dobiti kao, šta bi ono daj, šta bi polije, šta bi polije. Pa šta bi ono? Uzo bi sačmore sve pobio. Dobra ideja. To bi bilo dobro finale. Zanimljivo. Da. Si potrela? Lezi spara. Ja sutra zdrgo vizi. Dobio sam inhalacije i dve inekcije. Treba da se inhaliram svaki dan. To je jednako ulica. Vajde se, ja ti si jedno deset, ako je to rekla. Stvarno. Slažem se samo da je od njih hajde, stavili smo sad. Šta je ovo? Commercials wall. I sve za čarne. Ko moj... Da, jadno ti, tvoja leđa. Ko moj leđa tu, kija koska... Znači, to je moje stojalo tu pre 100 godina. A bilo okrem tu drugi stran. Pa ja sam. Ja uzmem i te, da ja pišem nešto, vidim tvoja i vratim nas. Šta ti je ovaj kutij? Ali glupki, ako se ne znači da je prašpatelj. Blan. Izvini, šampanje stati. Jedini pravi frazu. Pa kad su mi svi uzeli ime, nisam imala ime. To imate samo ti. Zato što nemam ime, Slobodane, uzeli su mi svi fanovi. Kakav je tako da mi reći tu. Nisam imala slobodno ime. Ja imam ljude koji me podržavaju. A to je još, još gluplje kada ustaneš i kažeš. Ljubi ne, fan, fanove. Pa ti imaš fanove, ti si pevač. Ti treba imaš fanove. I ja gledam. Ja imam obožavavac. Pa to je isto kao fanove. Ja dalje živim u Srbiji, ne živim u Americi. Kao živim u Americi, imaću fanove. Pa onda nemoj da pišeš mogu Poli Duna, piši šta bi Šaban Šaolić uradio. Pa to je citat na englesku. Soprano, citiraš i kinu dinastiju. A, sprdam se, ajde, šta ti je? Sprdam se, ja. I da, ja mislim, učio moju, mislim, soprano. Ne, to nije bez me zvuk, ti si izložila kao mental. Ne. Da. Mislim, stvarno. Šamutila me ovi nekci, ovo jedna što mi daje uspavljuje, taj. Ta, protiv... Protiv ženi. Ne, ta za alergiju ta uspavljuje, a ova za protiv gušenja ta ne uspavljuje. Igraj, ta ne... Nekad bi tako zavijela, nekad bi tako udavila. Šta ti sad bi udavila? Što bi se vidiš? Ja kakav tako zvijel to znači da je sam na rubu. Aha. Nije mi dobro uopšte psihički. Meni je do jaja, inače. Ajde, da ti si sam, ti si meni ovo sve uradio, ali ja se treba da se borim. Ajde, ja sam sam morala pa znala bi šta bi uradio da te ispravim. Da. Ja bi znala šta bi ispravim da sam sama sasvim. Dobro, kanala si ti ovde sama sebe 100 puta, tako da molim ti čuti.
Sve se radi, nije dobro. Šta? Sve. Dobro, to je sve. Mogu nešto da odluči nekada? Svom životu. Do ovde smo došli zbog toga, što samo ti želiš da odlučuješ. Seri. Seri sad, stvarno ne seri, sad ćeš mi da birati. Ne, seri. A lagano, brate, vidiš da mi nije dobro, da mi je teško. Pa ja se sprdam, šta ćeš? Šta ćeš? Pa nemoj se sprdaš sa tim stvarima. Pa nemoj se sprdaš sa tim stvarima. Ja, ću žarim. Ne mišliš nešto za grickaj. Šta biš? Pa vidim da ja sam nekad tu stoji. Ja, mislim. Šta? Možeš ovdje kod. Šta ćeš tu? No, ja. Nema ništa. Šta ne jedeš? Uzmi sad noga na srce. Stavi na stanu, da se sve. I banane. Šta? Jedan na srce, smoki i banane. Šta da uzmem? S kim je bilo odlaz? Ajde, odlazi će, sam te pitala ti. Pitala si mi, nisam. Šta? Od mojih su bili drugara, Jelić, Sisa, Bane, Gogara, Bijeko iz Aspuca. Ovo sam nešao. Ovo je Kjeris tu. Moj rodi brat. Rodi drug. Zajedno. Sad te ne slavim. Ovo je bio njegov tato. Ali su i kuma. Oni su barem da mi radili su s čom da mi radili. Ha? Oni su barem da mi radili su čom da mi radili. Čim sad skriti se, mi se ne bavim. Znam da li bavi nešto s našim talim ili da li... Da li mama pa se pričala sa nekim... Šta da li priča? Šta te zanima? Šta se dešava s tosti? Laughter. Primerene šale. I glupe šale ima, što je najgore. One glupe, lavinske šale. Što samo njemu smiješno. Smeju je, he, he. Čekaj, stekim. Učinio je tako nešto pokušao. Kočvarkov, Kočvarkov. Da sprde moju mamu. I onda sam shvatila se isto kao on, pošto je tako krenuo. Kad ne znam, se setim njega, pošto sam tako moju mamu isto. Što? A mamu, Bosanka. Ne razumete naš humor, arinski. Vidiš, ovde nije imao oko. Da je ovdje, ovde imao oko. Ko je mu vešta školu? Da ima. Ovde imao oko? Da. Kako li izgubio oko ušte? Saobraćajna nesreća. Kad je bio mlad. Liči mi na nekog je, samo se. Mogla i Jelića koncert. Kevin Kostnera. Jeste, na Majke 12. A nije, liči i onom periodu, samo što sve slike ovdje su mi kada je bio debel. Nema ni crtu, jel, kao Kevin Kostner. Šta, isti, ali nema, ovdje sve je debel. I na Duleta. Dam mi gospod, Kevin Kostner. I na Duleta. Debelog onog iz Granda. Nije, nije, neko nije. Ali tu ne liči, ali liči recimo, ovdje liči na Duleta. Da. Ali liči stvarno, ma kad smo mama i ja stalno govorili, evo ga tata, kao gozom. Liči. Vidio. Baš na kuhu liči. Ono što radi u vatrogastvama. Da.
Sad me malo pocije, ovdje. Jeste, jeba se. Ne, tu, ovdje. Bože, mislim, ovaj... Ovdje. Tu ne, meni više ovdje. Viče na Elvis Presleyja. Čao. Čuno isto. Nešto je šminke. Neke čokolade, nešto. Kako tako čovjek se izmenio? Pogledaj ga. Gde je? Kako si ti tako izmenio? Mislim, mentalno. Pozitivno je moment. Ne znam. Ne poznavam te. Ne prepoznavam te. Pa u pozitivnom momentu? Ne znam. Drugačije si. Kažeš da kažeš? Šta piše? Nisam nije da piše. Pa već da kažeš. Deseti rođen Kamel Zdravljenić. Čiji deseti rođen? Tvoj? Ne, tatin. Ili Kamelov? Moj, tatin. Moj. Jel, ti si do skoro furlao majicu. Šta lupa? Ja, pogledaj, pogledaj mamine ruke. Šape. Nije mama ga će vapi. Pa mama mi imala zvazuka. Ti će imati iste prude. Neću, meni uopšte nemam iste. Kako mogu, nemam istu konstituciju kao mama. Uopšte nemam istu građu kao mama. Imam kao tata. Tako sam sličan, ja imao taj, kako se je to delo. Pogledaj moj Kajlu i Rolex se furao. Druže, Igor Bojević. Isti. Kosta je stalno nosio moj čale. I ovdje je Miloš Bojević. Isti čovjek Miloš Bojević. A moja mama liči na... Istina. Na... Šta piši tu iza? 95. 95. 6 godina sam imala više ko sam. Lepa. Moja mama je... Moj tata liči na Kevin Costner, a mama na Whitney Houston. Tvarno. Jeste, tako je, da. Pravo si. A stvarno? Spavaj, popila si nekić. Sve vam mišljala Fajber, nisi ti makar, a mi još čvarki. Pogledajte mali te njene ruke. Pa dobro, koliko tu? Imaš sa pet različitih rođena, pet stika s Čaletom. Nije da niste bili u kontaktu, brate, bili ste u kontaktu. Kad sam bila mala, dođe tako nekad. I svaki prestup kod njega. I to mama ga moli. Ko ti dao te ikone? Mama mi je poslala. Ne znam, poslala. Vanja je tu, mama su mi poslala stvari, pa su mi stigla. I ova prijanica. Posle mi je nakavno stigla i ova. I ono što mi je dala krunička. A zadnji put u crku, kad si ušla? Ne. U crku, kad si se ođava? Nakon što sam ušla. Kad sam kažem, Boga mi je očitao. Bog mi je očitao molitvu u crkvi sve te petke na Kalemegdanu da prestanem te sanjam. Sam stalno sanjala, ista tema je bila, jurim te da mi kažeš da to nije istina. Oni nastali kretenski po skandalu, samo zbog tebe. Oni mađi, ludila, ulaze u snove i tako to. Znaš ono, opsednuta manja. To su takvi kao što si ti. Što? Jer ako stvarno izašlo nešto tako. Kao prvo, zato što sam sanjala stvarno to. Ne, ja sanjam isto košmar, isto, šta? Sanjala sam kako, ista tema, samo nekako drugačije se dešava svaki put. Ista tema, ja te jurim, nemoj nikoga te... Ja znam da si ti negdje tu, a sve u Zrenjaninu na magistrali se dešava uvijek. I da te nađem i da mi ti kažeš da to nije istina, to što se dešava. A onda sam mi druga tema došla ovdje. Ja uvijek tebe molim da ne ideš u mene. To mi je druga tema ovdje. Sad sam osad i prestala, sad sam samo počela, što sam posljednji put sanjala. Ja sam preksinić imao, joj život, kakav sam. Kad si sanjao mene posljednje? Mina daći fazu nekoj. Neko je umro, ali svi su nešto cool, kao veseli neko. I neki oko... To je posle da je sahrani? Ne znam, da li prije ili posle. Posle, ja mislim. Da, posle. To sve je psiha, vred. I oko neki čovjek i žena starije, onako sedi u ćošku. I ja ih nešto gledam u njih i ogovaram ih nešto, ne znam, sa Čaletom, Kevom, ne znam, s kim, Čaletom, Kevom, ne znam. I oni se u jednom trenutku zagrle, ako mator baba ide da ih zagrle, krenu se ljube, i ako ona okreće glavu ka meni, kad sam ja ogovaram u tom trenutku, ako okreće glavu ka meni, ono glavo volka neka, bože, sačuvaj našta liči, ako krenu mi se odnosi u faciju, jednom kreće neke,
neke majke, nešto da ba, i ovako poletim kao nešto. Tripovi, znaš koliko sam od početka ovdje imao košmar, još vidiš kad sam ušao. Kad si počeo nisam... sanja meni? Tebe. Nas. Da. Da, nešto, nije, ima 4 mjeseca, nešto ispred kuće. Ne. Pre 3-4 mjeseca si me sanjao. Tad si mi posljednji put sanjao. Još nije. Što? Ne, što, kurniš se to. Kurniš se. Što me sanjao ti više. Kako je tebe sanjao non stop, ti mene pre 3-4 mjeseca? Pa tebe grize savest, što si, šta, ne, šta, šta si mi radila? Mrš bre. A tebe ne grize savest. Sad si sam sebi uskočio. Grize? Da. Znam, da. Ja grize, znam, sam dobar čovjek. Šaj, sve trudno budem u početku. Nemam gerica. Ali se pogrešno trudiš, ovaj ti kaj. Ti dam prijateljski savjet. Pa izuzev tu situaciju koja je zasla ovde, ja mislim da sam ja bio korak ok. Uvijek. Ne moraš dva brana za pamet za ovakav razgovor. Nego, da neću pričati tome. Ali ću ti reći da mi je najsmešniji sam bio kad sam tebe sanjala, kad sam te poslala go rano, duga ću kositi svi. Kao ja vidim da mi je radim s kosom, kao tek sam mi spinirao. Ja, Bože. Carski san. Baš carski. Divan je san. Meni je. Igraj, igraj, da ne ide. Hajde, čekam da izađe. Hajde, čekam. I ja isto. Šta? Ha? Što ti jedan čekaš? A što ti jedan čekaš? Pa da se završi ovo sve. Ja isto. Da ne mora svaki moj postup da se pravda na 6000 noća. Ne objašnjeno. A to je kukavički. To što radiš. Šta? A to što hoćeš da se završi... Čuo sam da si u intervju rekla nešto da nije muški. Šta nije muški? Šta da nije muški? Čekaj, sad mi nešto sam... Čekaj, da ne možeš ti to... Da ne možeš ti to... Mislim, da ono jak muškarac da izneseš ono pokajanje koje je meni potrebno. Da si ti je pomiraj. Šta? Da nisi dovoljno jak muškarac da izneseš ono pokajanje koje je meni potrebno. Pitanje da bi se pomirao. Mhm. Što stvarno je to? Kako to pokajanje tebi potrebno? Po meni... Evo, primjera dajem. Primjera dajem. Primjer. Mm-hmm. Meni bi bilo kukavički da se sačeka reality da bi ti meni rekao nešto. Šta da se sačeka reality? Sačeka kraj reality da bi ti ne znam nešto to uradio samo zato što beriš od problema. Kaj je heroje? Pa to beriš od toga da se suočiš sa nekim stvarima. Kao na primjer? Kao na primjer da... To možda ipak grize savjest. Malo više nešto misliš. Što si te povredio? Da. Onda mi grize savjest. A dobro, sad tu ima više stvari, nemoj da sada mi vučeš za jezik. Ali, da, rekao sam to i rekao sam da je čekam da završi i da jednostavno... Te neke stvari su me razočarale ovdje u stranu tebe. Koje? Ja kad sam, da, pitao o tome koje sam rekao, to se sebe. Tako da, i to ću samo zadržiti za sebe. A koje stvari se razočarale? Zadržit ću to za sebe, neću pričam ovdje. Znaš ti vrlo dobro neke stvari. Da. Se ne slažem s nekim tvojim postupcima. I da je to meni dokaz za neke stvari. Ako će se držati se.
Znači ti ćeš sve kao držati za tebe, za sebe kao... Za sebe, ti vrlo dobro znaš o čemu se radi, zato govorim, neće govorim na glas. Tako da sam rekla da... Ovo čak mi se slaže. Vjerujte da budem srećna i da sačem sve psihičko i fizičko zdravlje, sam se osušila. I meni, ti si ista takva bila i prije. Ti si takva 10 godina. Bila ugorila ovdje. Nisam. Ja mi hvala sve osobe. Da. Ono sam se lijepo bila u kojima, nakon, znaš. Mislim. Si još trebala pesma? Da. Sigurno? I osim ću se ustrati sakra, potpuno. Dobro ti je što ti pevaš druga, ne pevaš prva. Gledat ću moći, tražit ću inhalaciju pre... A evo, kod pa vam ja drugi deo, dobro, skontor sam dobro, ti svađa na kraju da bude foran. Mi digneš mora, ali samo pol dana. Ajde. Znaš, čas. Te ideje, ako mi je čak to ti savršen, sigurno. Ima da se usredom tamo na bini. Pa znaš kako je tebi bilo prvi put kad si peo, nema ništa manjka. Tad mi je bilo, tad su mi bile srce u petama mi tada, tad mi je drhtalo sve, ovako sam cijela stresa. Tako sam je bila kad strala pevam nasljedicu. Minut pre toga nam rekli bi pao tužila. Više kao, mi smo playback, tako kaže, ne, bi pao tužila. O košeljici piše, tako promijenite, ne možete. Kuca i ja. Pazi, ovo ti je takmičenje zezanje, meni ono takmičenje je bilo, ono, brate, najbitnija stvar u životu. Dobro. Možeš misliti koliko sam ja imao trenirao. Pa mislim da vama pevačima i sada gore, zato što vi ako nešto zeznete, vama je to, znaš, ono, to posao. Ok, ja sam ne bi znala... Prvi put sam imao baš na prvoj za drugoj viziji, sam imao malo trenirao. Ali, nama je ono kao, ajde, čula sam, ima i gori kod mene, pa da je bolje. Ima i... I tek smo 12. Ja, ajmo da procvilim da kod mene. Mi kad smo snimali Pinko zvezde, jednom smo do 5-6 ujutru snimali. Kad ste snimali dve... Po dve emisije. Da. I da, za jednu pragu tada. Rođen tam je bio, čekam da mi javiš, sedim tamo samo u nekom restoranu. Čekam da mi javiš što se dešava. Ko produži dalje, ko produži dalje, kad sretne te drugi. Šiću prak. Pranu glavu. I sad šta ću dobojati. Odjemo po vam. Shopping. Pokrele, da poči kad dođeš, da sada ti ljudi. A po ovom pa ti bojke? I ništa. Zaspala prije puta. Nikad to nije se zaspala. Ono da sam gladna. Ovo će li to ići vodi? Ili će bila gladna? Zaspala sam. Pikala sam ovdje, rekao daću 1000 eura za pljeskavicu, dve je rekao. Jebote, ali se razbacuješ. Daću 5000. I sad? Ima se, može se. Ovdje ću kola. Da. Ovaj... Zaspala sam gladna. Kakav odvratan osjećaj. Kako sam puta zaspala? Ja sam mnosto pošamućen ovih injekcija. Sad, ja u svakom trenutku kad bi spustio glavnu jastuku, ja bi zaspao. Malo. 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 Ali ja želim da ti kažem. To je... Budi mi. Kada je bio salon danas? Ja tamo on zaspao. Miljana. Nekam sam mogao zaspao. Da, mi mene budi listu. Jedno mi sam ga pa je sad jedan dan sanjam ili ne. Ja tražim pa je sam ako ne. Dala sam 1000 kuna za poziv, dala sam 400 Mirkovića za frizuru i 600 dinara sam dala čoloku za piće, ono, za žuru.
Znači čovjek samo uzima, bre. A ne vraća ništa. Bra, ima da vrati, da je zaplena pa sve. Pa može prvo meni da vrati, pa na tebi. Nije ti vratio pare? Ne. Koliko? 500. Ne, meni, je, meni vraća, meni je prošli put vratio to večer. Preuzmi tvoj dug. Šta? Preuzmi dug, kao to nisam. Hoćeš ja bolje, vidiš da ovo nisi mi se ticao u bolnicu, vidiš da niko ti što treba u mene. Meni znaju uvek, ću, svako ko... Znaju da ću te i olajavom, pa što mi kuće mi nisam vratili. Samo kad kaže, ne može vraćam. Miljeni sam dao za 300, rekao sam ne može vraćam. U meni treba oču skupim za salon, do srednjeg nokta, pa bi... Ovde su nokti vrlo bitni, znači ovako baš se slikaju lepo. To zbog sebe. I depilacija. A to tek tamo kasnije. A. Ko sam ih testio? Mogu ti što su oni mene ošišali? Kao ako sam odašla to? Ti o to nikad ne viš. Katastrofa. Preću uzem slama, ženicu tamo samo se ošiš. Ovo je se, ja čekam da izađem s trenim kosu. Sve. Nikad ja ne izađem. Kupim vraće. Ovo, bacim se. Mišlim da nosim ništa da bi vraćala. Što sam prala na ruke, peži bre. Pa kad dobro opereš... Da, ali si se upropastila. Pa kad dobro opereš, ne upropasti se. Da bi se upropasti kad staviš, da ti stoji 6 dana u one kanice, ali ćeš upropasti. Nije, to sam čarapu prešla. Jedino što mi je žao, to su ruseri, ali... To je... Ti, Viktor, jesi ti bilo nešto? Sikret. Počeo si komanca iskrcija. Molim vas, šaljite mi stvari, je samo Viktor sam... Nije, niko mi nije poslao Viktor i sikret, to sam sama sebi kupila. Sam kupila 7-8 komanda, zato sam bila makar. Kod nas nema, samo gaće. A stvarno, to su mi... Samo su kvalitetni i odgovarani. No, meni je teško da pomođu. Nećem. Ma da posljednji sam mi vanja. Ono kad sam se vidim da je tebi pošla da parfum da prosim novi ovaj rad. Hvala. Mislim da mi je... Bacila sam kutiju, sad ne znam da li je na holandskom. Moguće mi je daca poslala. Vidim da je francuska šminka. Ovo sam haljene iz Pariza. Ovo sam haljene iz Italije. Sad... Dobila sam sat. Ali su mi je mnogo da mi kaže. Neki sat. Zašto je moje sklonjeno? Ja sam ga gledala, ja ću sklonjeno. Pa što je uzmeno ruka? Kad sam naručivala stvari, bila nešto mami. Te kad sam došla, kad sam došla do tebe, do... Stani se vode na pošaljenju, kada se malo pošaljenju. To je bilo kad ti nešto treba, samo stani tu me nešto posvađamo. Nešto mi lepo. Ili mi se posvađamo ili nešto lepo reci, ne, bit će zanimljivo. Pošaljite mi za finale neku košilju lepo, nešto, neki sako, nešto. Bolje, kod su trenci ću kao finale, da ću čak ne. Ovo je muškima koje je to, ovo je bitno. Kao muškima. Kao namješta. Hm? Šta? To vama je bitno muškima kao namješta. Ma zabolim. Ja sam tražila tu haljenu belu, ali nisam tražila kad te ružice, nego drugačije ružice kao što su. Picka na licka. Jo. Uči mi vlače. Kutija pa najdje čokolice. Gde si bila svoj prošle ređe? Njam, njam. Pretpošti. Kada? Oni tamo. Kada? A ja moj?
prošli. Ja sam došla bila. Dan pre. Sam došla i zabuda bila otkaz. Ne, ništa. A pretpiši? Nislavio. Oni to? Otkaz nam je. Ti slavio neki rodin? Ne, ni jedan. A što? Što ti boleo kurac? Pa ja sam sama sebi organizala svoj što ti ne može. Ne lupi ko... Za momačko večer, gde si bio? Gde si bio da, za momačko? Da, tako. Gde si bio? Ćuti, ćuti. Kako te tero da imaš momačko večer? Dobro je da ti si nije teško, da šta bi tak bilo? Bio si teretan. Ja te tero da imaš momačko večer, ti nisi da imaš. Tako ne lupi gluposti. Što nisi sam stavio na te rođenje? Ma išli smo mi negde smo sigurno obeležili tvoj rođendan, išli smo na večeru, sigurno, to mi idemo, ti znaš da ja koristim svaki priliku da odem u restoran. Ja nemam pamćen da li, gde si pijen? Pa nigde. A šta, sedeli smo u kući, šta? Ne, ja sam bio... Nisi ti bila da što znam te ovo Dan pre tvog rođendana, znam da sam pila, baš sam se cimala da dođem ranije. Ne znam, nisam ni sačekala da zatvorim račun u banci. Baš zbog toga. Znam sigurno da sam 18. da znači da tako nešto došlo. Da, pravi. Znam sigurno. Pa kad znaš sigurno, ajde, gde smo bili, ajde? Pa to ne mogu se sjetiti. Pa ne možeš sjetiti što nismo nigde. Pa bili smo u nekom restoranu, sigurno. Ne. Pa dobro, gde smo bili? Pa nigde. Pa gde smo bili? Pa smo bili kući. Pa ni, ne sjećam se. Pa vidiš, ne sjećaš se ni ti. Pa onda nema ne govoriš da nešto nije bilo. Može i ja sam bila. Jesmo. Posljednji koji pamtim svoje rođene, ja nekad smo preko dana u kasini, sad ali ti ja... Veljko i ne znam. Pa da, to je meni bio rođen, tako su bilo vamo rođen. Ja sam radila. Misli, rada, bila si tamo, došla. Došla, sa uniformom i koferama, se sećaš? Pa dobro. Boš radila... Dobro, ajde, boli me kurac za rođenje. Još rekla onom vozaču da me ostavim i ko zelo od Benta, sećam se. Ko zelo i penjala sam se gore, sećaš se od Moskve. Ja smo mi tu sedeli. Da. I ja idem s onim koferom, penjam se za mog tečka. Da. Penjam se gore. Baš zato. Da ga iznenetičem gore, da što ste vi bili tamo i tada znam budem pored tebe, mogu sad odem kući. Pa što nikad nećeš da priznaš... Neću priznaš što je to glupost. To je tebi glupost, meni ne, nije glupost. Ne, uopšte. A meni nije glupost. A tebi je, to je javno sad. Ne, nije. Meni nije glupost. Ne. Koga ja kažem, e, baš je glupost. Dobro, ajde, u redu. Okitlju kuću. A meni je to značilo. To meni nije glupost. Tako je, u redu je, jeste, bili smo. Šta? Top je bilo. To je top, da sve će se dovoljnije. Svega. Muzika, marijači. A jesi ti organizalo neki moj rođendan? Sa tobom da. Ne, nego sam ja sve sama. Sa tobom da, pomogao ti oko svega. Ti si htjela uvek da ti sama sve organizuješ svoje. I ja ti uvek pomogu oko svega što si uvek htjela. Uostalom, pevao sam ti jebeni svaki rođendan, ajde ću ti moliti. Nisi posljednji, to je sve govorila. A ko je pevao? Ne mišljam ti. A ko je pevao? Niko. Na kuštari smo nam zvučniku. Nam A da, dobro to. Tamo ne može se. Pa sam znam da je tako bilo gotovo, če mi ste da mi pevaš na rođendan. Šta nije, nisam ni tada više tamo, če mi sama nisam nije tada da. A stvarno sam mi stvarno svaki god tada. Zato što ne mogu da, nema nijedan vokal koji mi se sviđa, da mi dođe neko. Nije spavno. Moj bak je 21. Moj tetki 22. Ne radi. Znam. Nema nam se slavi. Da, ja bi bio sad na to. Mislim, ja sam napolju bio bio mladen od svoj slavi. Pa vrlo, ja sam napolju. Da nisi nikad ušao. Da. Ćao. Ćao.
I oko tebe ona igra za telefon. Nije. Ne telefon, nego ona. Matri, znala što vidiš. Nije. Nije, ozbiljno. Mislim da je kod... Bio kod Baneta čovjek. Jesu gaš boli? Šta radi ti igrani karke? Priču. Ustro. Ha? Ustro. Šta je to? Jedna igra. Mogu ja bi ja biti sam kija? Nema. Odakle ti? Pa nema to od našla kupi. Ja sam sad rekao da sam... Nije, nije, ne do kuće. Bio kod čovaka. Šta je bio kod mora? Šta je to? Ma slike. Ljudi što pomisla na prvi da imamo to lepo, ja dolazim kada sve pitan, gde te lepo dolaze? Ajde. Ne popušam, ja da sam da stavim. Ajde, popušam. Usra. Znaš šta je to? Ne. Podala se karte, tu smo bili non stop baka, mama, ja sam se stan nervirala kad sam usla. Podale se karte, imamo namer da se smijemo pacome i ovo kako to, moram kako da igram. Dobro, igra. I podale se karte i sad biraš ti od njega od kartu i sad ako ti imaš, recimo, peticu, izbiraš i uhvatiš peticu, ti spojiš i staviš tu, znaš. Tako spajaš sa karte. Poenta je da on izvuče usru, a usra ti je dvojka, onaj... Da, sve, tref. Tref. I sad ti imaš sad usru ovako, sad pokažem, ali ti ne možeš kako je to zanimljivo igrati. I sad ovako imaš, recimo, ovaj sad ovo je usru. Imaš sad ovo usru i ti sad ga namestiš. I sad ako stojiš i sad on treba da bira. I sad on zna da je kod tebe, recimo, usra, a ne, ni, čuti se, ništa se ne govori. Pretpostavlja, jer nije kod njega. Koji će da uzme, pa krene jednu pojaku. I onda izabere. I onda čuti i on, zato što ova treća osoba ne zna da je ono uzao usru. A ja znam da je zato njega usra. I to je tako. I onda skupljaš te dve karte. Dobro, koja je poenta usre? Kome ostane dvojka, taj usro. Spajaš sve karte. Treba sve karte da se otarciš i karata, a da, dvojka ti ostane. Da, dvojka ti ostane, tako. I onda se usra. Ali to je najveće kad krene da bije. Znači, kad ja krenem da biram kod mame. Svi oni biraju nama, a ja ovako gledam, mame biram. Ovako dođem, a mama ima tata. Ovo nam. Smeje se ovako, ovako. Spoji usta i sad dođe da crknu smeha. Namrno, tipa nije uopšte to usta, onda ja kao neću. Pa onda ovo drugo, i onda kad je uzem, ja se iznerviram kad vidim da jeste usta, jel ha. Pa šaka igram. To smo stalno bakno. Onda smo igrali na Ljubice Čovića. Baka, mama i ja, i onda smo na oko baka, Mica i ja. I onda smo na kraju samo baka i Mica, pa onda neka dađeđa, mene smo igrali. Dađeđa će sada da napuni. Alo, Marko, Mirin je godinu dana stariji od mine. Pojeti nju ko... A on, kod ima 15. Sam se, ali ti zvar. To je stari? To, napomno, to znam. Čak sam čitala na engleski, na srpskom je poprevodila svaki deo na engleski. Meni muzika i trening. Meni muzika i hrana. I filmove. Serije. Zašto je sigurno House of Cards, što znam kad sam gledala onda u septembru, august, ono kad sam završila. Power. Da izlazi iz toga. Power, ono kad izađem izlazi i Game of Thrones u julu. Da malo izlazi. A Power je jedno čekam. Uvijek čirkicu, baš. Ha? Što ko? Sam uvijek? Da. Čirkicu uvijek. A on se koji je rastao da ono nikam? Drugo one kurvetim. One... Angela Valdez. Ona meni rada, ali Ardenović faktika je baš neće nije. I na kraju šta je bilo s tom ribom? Kojem? Da se ženio s njim? Pa
Pa nije još kljuda, ali traje serija, bret. A šta je s tom ženom? Snima se nova. Pa i ona je tu. Ona se bila spanđala prvo sa... To hranitelj? Sa vozačem oni, pa posle se spanđala... A, da, vozač. Pa se posle spanđala sa advokatom. Kako ste nekaš u zanče? Kako ne zove? Ajde na biciklu, što vozi biciklu. Slušaj, ovo, ovo je dakle prva žurka bila. Ja kažem, ti si meni nešto pozdao, sad ne znam mi kaže odakle. Ja se posle setim Pinkove zvezde. Pa da. Baba, molim. Jesi vidio danas da se Rada Radenović ošišala kao ja? I šiške i prizora. Pa je li ona treba šabanu da vrati deri? Pa nisu vam baš iste frizure. Potpuno iste. Pa nisu baš iste. Upoređivala sam dužinu. Šta, njena je duža? Pa nekako drugačija, ravnija. On se loži na Radu, pusti ga, ide. Meni je stepena stošiša. Porašti mu kosa, za dva meseca bit će dobro. Pa dobro. Slatki. Nije neka normalna, nima neka tako to slatki izjave, iskrene, dođe tako kažeš, vidi li? Da. Ne pita pa, da će me boli to kad... Da reko, ne znam, ni zemlja, reko, ali prepoznaš, pa je mama to poveđu, kako šta. Nisam se ja porađala, ako ne. Šta je ovo? Pićno. Sklonila sam, Ana, šminka se svaki dan, ja nemam, sve mi nestaje. Sam sklonila samo ovo što koristim. Ne znam nešto. Tamo sam... Mislim, će mi potom se biti žao kad vidim sebe nešto vidim, ali što je. Najgore mi je ono, a da ode, je li obrada kopu, da curi mi pa kopu kopu. Da. Ajde, leži, spavaj. Piški. Ja odam. Lako noć. Ja idem utra da piši ovo. Hvala ti je slobodan. Pa, ugasio neko. Šta? Sve s polja. Na kraj zaciju. Sada je kasno. Ej, ti ste, Sara ima kecet, Saro! Ja mislim se nemoj bacio. Ali nije lepa ta Sara, nije to seks. Tebi treba seksi kecet. O, žuti smara s tim pavcima, stvarno. Što udaraš u kod te generiku jedan? Idi ga nosi tamo. Sti opu cepam. Ti si degenerik što se boji svega što je prirodno, bre. Degeneriče jedan. Ja se mešam, da, ne vidim šta je ispod tepsije. Da, e, ali nema ovaj... Žutu hađu tvoje da vuče. Što? Testam. Kako bukla ova, bre? Nemam pojma. To bi ušlo, pa ne znam šta. Ona bi ušla u jasučić. Ko? Meša, meša, gocu, svaku noć za zvore. Nije ona široka gore. Mogu da vam prerem luki i piši. Sitno je ložana. Nema nikakvog smisla kod ma spolja, bre, kad se otvori, napuni se. Pa šalju gasove, rano brzo. Izađe, spolja uđe unutra i zavuče se u garderober, iz garderobera se izašla. Spolja smrdi, onda kada otvorimo prozor, uđe i zadrži se u garderoberu, jer nema gde... A od čega da smrdi? Tu ima septička jama. Drugima daleko si. A to su naša govore. Kako neće, koliko je?